Dobrodošli nazad, poštovani gledalci, moja draga prijateljica i prijateljice, emisije Jueko popodne kao i televizije Jueko, Natalija Ričević, direktorka osnovne baletske škole. Ričević je sa nama. Ćao i dobrodošla. Zdravo, hvala. Hvala puno tebi što si se odazvala. Znam da si u frci, znam da ti je haotično, da si te u Beogradu, pa te primaš nagrade, pa te si na nekim ispitima, pa si imala u Subotici ispite, pa nekako, što bi rekli u žargonu, nahvatam da dođeš u emisiju i da popričam. Jer smo nekako, imamo taj trend da svake godine pred kraj škole, osnovne ili srednje škole, pozovemo čelnike, naravno, tih škola i ustanova i da popričamo kakva im je bila godina, završna godina i početak nove, odnosno upis u novu 2018-19. Godinu, pa ću tako i tebe da pitam. Ajmo prvo da počnemo sa krajem. Kako je prošao kraj? Pa mi smo sada završili ispite. Čeka nas još ovaj ispit prvog razreda osnovne baletske škole sada u subotu. Mislim da je već poznato da se u osnovnoj baletskoj školi, kao i u srednjoj baletskoj školi, na kraju svake godine polažu komisijski ispiti. Mi smo ove godine ugostili gospođu Dijanu Kozarski, prima balerinu Srpskog narodnog pozorišta, koja je ocenjivala naše maturante. Ove godine ispraćamo 9 maturantkinja, jedna onako lepa generacija, lepa u smislu što su to deca koja su od 5. godine sa nama i bilo je zaista zadovoljstvo, kao i u svim tim generacijama koje su dugo od prvih baletskih koraka, ne samo od prvih baletskih koraka, nego od prvog učenja leve i desne strane kada su tako mala deca, koja eto nam daju šansu i priliku da učestvujemo u njihovom odrastanju do evo sada devojčenja i malih matura. Ispiti su uspešno završeni i primenjena gimnastika i klasični balet i solfeđo. Dakle, nismo imali ni jedno dete koje je palo. S time smo potvrdili ponovo stručnost i uspeh onoga što radimo sa tom decom. Školska 2017-2018 je bila turbulentna zaista za tebe. Ne u toliko negativnom smislu koliko u putovanjima. Proputovala si dosta, ali ne sama, naravno ne zato što si to htela da uživaš, nego si odlazila sa decom na prestižne akademije. Da li ove godine imate od ovih 8-9 maturantkinja koje ispraćate neko ko ima ambicije da ide neku zaista prestižnu akademiju van naše države? Pa ja moram da kažem, osnovna baletska škola svakako jeste rasadnik talenata i naravno da je naš primarni cilj pronalaženje talenata koji će klasični balet prepoznati kao profesiju kojom žele da se bave jednog dana i to će biti njihov životni put. Ali sa druge strane, jako je mali broj dece koja su zaista, što bi mi onako među nama rekli, bogom dana da se bave klasičnim baletom i samim tim ih ne treba ni forsirati, niti pretjerano im davati neke nade da će one biti balerine, jer nijedna devojčica ne upiše baletsku školu da bi želala da bude posljednji red ansambla, sve one sanjaju nekim solističkim ulogama i samim tim im treba pomoći kroz njihov razvoj i kroz prosto vreme koje provode u baletskoj školi da steknu neko samopouzdanje, sa jedne strane da se upišu u baletsku školu i da nastave svoj životni put ka profesionalnom svetu, a sa druge strane prolaze jedno lepo osnovno školovanje, drugačije se formiraju od onoga što imamo prilike danas da vidimo. Njihova građa se potpuno menja, jer to je ipak svakodnevno bavljanje klasičnim baletom, gimnastikom, savremenim pokretom, narodnom igrom. Znači, one prosto drugačije sazrevaju, drugačije odrastaju, drugačije opredeljenja imaju od onoga što isto tako danas imamo prilike, od onoga što im je ponuđeno zapravo, pa imaju neki izbor. Ove godine one su sedmi razred. Naše maturantkinje ove godine su sedmi razred osnovne škole, tako da one imaju još godinu dana da se odluče za neku srednju školu. Pripremamo dve devojčice, jednu za odsek klasičan balet i jednu za odsek savremeni pokret, što je meni jedan veliki izazov, jer mi ćemo prvi put ove godine, to jest mi kao kadar sadašnji, da spremamo dete za savremeni pokret. Sofija Kozarić, ona će isto tako ove godine biti u Kanu, ponovo u letnjoj školi, na moju veliku radost. Jedno divno dete, vredno, savesno, koja je skroz odlična učenica u osnovnoj školi, skroz odlična u baletskoj školi, koja je igrala u Tomu Sojeru, predstava koja mislim da je isto tako publici poznata, koju smo radili zajedno sa Dečijim pozorištem.
I Petra Gubičak, nju ćemo da spremamo sledeće godine za ovaj odsek klasičan balet. Da li će to biti Srbija ili ćemo ponovo izaći negde kao sa prethodnim generacijama, to ostaje naravno i na roditeljima i na proceni toga šta će se za godinu dana sa njima desiti. 28 godina postojite, evo za dve godine slavite jubilej 30 punih godina. Za ovih 28 godina zaista ste, ja opet ću iskoristiti taj moj žargon, ištancali plesače, igrače, koji nisu samo kod nas, nego su po belom svetu, koji su i ostali po belom svetu, koji su i ostali verni ovom zaista i divnoj umetnosti i sportu. Mislim, valjda ja mogu da kažem da je to sport. Jedan sport koji je totalno drugačiji i neprirodan za vaše telo, za naše, pošto ima i baletskih igrača, naravno. Na koga moraš da budeš posebno? Da li postoji, da li možeš da izdvojiš uopšte nekoga posebno da si ponosna ili svi ti koji su otišli od vas negde preko i postale mlade žene i mlade igračice, da li si na sve ponosna? Kao i tvoja majka, naravno, ovim putem je pozdravljam, uvek je pozdravljam. Ja ne pamtim našu prvu generaciju, dakle to je generacija 1990. 1994. 1994. su završili maturu. Ali, naravno, najuspešnija tamo je Livija Radmanić. Mislim da puno ljudi poznaje Liviju Radmanić, koja je u Rotterdamu i koja je završila u Budimpešti srednju baletsku školu. Dakle, ona je prva otvorila vrata sveta iz naše škole. Kada sam se ja vratila iz Francuske, negde je ideja mog povratka bila da negde olakšam deci put u neke inostrane škole, ali naravno da ih uvek ispratim sa onom idejom da odu da pokupe svo znanje i da se vrate, jer nama fali školovanog kadra u celoj zemlji, mislim, nažalost. Ja sam na svoje generacije, dakle ja ću da pričam o sebi kao pedagog u ovom momentu, jer ja nisam bila upućena baš u rad previše dok sam bila učenica naše škole i posle kada sam bila u srednjoj školi, to je više mama vodila računa o toj deci. Danas su dve naše učenice, Sonja Batić i Bojana Zajović u Srpskom narodnom pozorištu. Sonja Batić je čak solista Srpskog narodnog pozorišta, mislim da i Bojana. Ja sam bila u Srpskom narodnom pozorištu, posle me put odveo na pedagogiju, ali što se tiče mojih učenica koje su prošle, ono što kažu, kroz moje ruke, negde bi bilo vrlo, vrlo možda i neodgovorno reći da sam na neku više ponosna, na neku manje. Pre svega sam na svaku od njih, bilo da su odlučile da se bave klasičnim baletom ili su samo završile osnovnu baletsku školu, na svaku od njih sam ponosna i svakoj odajem jednu vrstu i zahvalnosti i čast, zato što nije bilo lako proći kroz 4 godine osnovne baletske škole. I svake godine kada ispisujem svedočanstva, knjižice i diplomu, sam vrlo ponosna na tu decu, jer ta deca posle svoje osnovne škole su morala da uče jednako kao i druga deca. Morala su da idu na takmičenje i srpskog matematike, već iz čega su bili odebrani da idu isto kao i druga deca, ali su isto tako vreme svaki dan minimum 2 sata provodili u baletskoj sali. I za mene su ta deca zaista posebna. To je isto kao što su deca u muzičkoj školi. Nažalost, naša država negde ne podržava, ali prosto ne postoji razlika između dece, da se da prosto deci koja završe osnovnu muzičku školu i osnovnu baletsku školu, da se prosto, eto, bar jedan bod da im se da za upis u neke srednje škole. Većinom se oni opredeljuju za umetničku školu iz osnovne da odu u srednju, ali recimo kod nas to nije slučaj, kod nas završe nižu baletsku školu i naravno mnogo su veća njihova odricanja kroz njihovo odrastanje nego dece koje se zaista ne bave ničim. Isto tako i deca koje se bave sportom, znači ništa manje ne umanjujem i njihovo zalaganje i odricanje. Ali što se tiče baletskog ponosa, naravno da sam ponosna i na Jelenu Milošev i na Minu Horvat. Ona su danas, Jelena je u Beogradu, učenica srednje baletske škole Lujo Davičo, Mina Horvat je učenica baletske škole u Novom Sadu. Na republičkom takmičenju ove godine Mina je dobila pohvalu, Jelena je dobila pohvalu. Ponosna sam na Dijanu Radić, beskrajno. Dijana Radić je ove godine, sam od nje čula vesti da je primljena u Royal Akademiju. Ona je trenutno u Budimpešti, trenutno je najbolji đak Budimpeštanske akademije, završava ove godine, igra sve solističke uloge za akademiju. Dakle, to je dete koje prve temelje dobilo kod nas u našoj školi. Iskreno se nadam da će
da će neko da je prepozna u Royal Balletu. To bi bilo, bila zaista, zaista velika životna šansa za nju. Naravno, Jovana Vuković koja je u Minhenu. Jovana je prvo otvorila svoj ovoj deci vrata u Kanu i ona je prva koja je otišla u Kani i prošla vrlo, vrlo strogu eliminaciju za tu letnju školu. Ona je danas u Minhenu. Isto završava školsku godinu. Ja obično kažem kada mi se ne javljaju često dobro, jer znam da su dobro, ali kada krenu da se javljaju, onda su obično u nekim padovima i krizama, onda naravno ja gledam da uskočim koliko god mogu sa što iskustvom, što savetima. Tako da generalno ne pravim razliku da li sam ponosna na decu koja su baletski igrači ili ne, jer jednako sam ponosna i na decu koja su uspela u ovom svetu, u ovom sistemu i u ovoj državi da prepoznaju kvalitet rada u baletskoj školi i da se odluče da budu učenici baletske škole i da je završe i da dobiju svjedočanstvo i diplomu. Članica gradskog veća zadužena za oblast iz kulture, Miroslava Babić, je dodelila jednu zaista prestižnu nagradu. O čemu se radi? Moram da te ispravim. Izvinjavam se. Iako, evo, pozdravljam ovog prilikom Miroslavu koja će biti na našem koncertu 24. i što je velika čast koja će nam biti ukazana. Dakle, nama je Udruženje baletskih umetnika Vojvodine, gospođa Gabriela Teglaš i predsednica, dodelila ove godine nagradu Marina Olenjina. Dobro. Koja je nagrada koja se dodeljuje ispred Udruženja baletskih umetnika Vojvodine. Dobro. Nagrada će nam biti uručena na maturskom koncertu sada koji pripremamo 23. i 24. juna na sceni Jadran, gde će doći gospođa Gabriela i uručiti nam nagradu. Nagrada je varajska satua rad akademskog vajara Lasla Silađija. Ali ono što bih jako voljela da se osvrnem malo na to ko je bila Marina Olenjina. Dakle, ona je začetnica baleta Srpskog narodnog pozorišta. Rođena je u Moskvi, otac je bio operski režiser, majka je svirala klavir. Kada je izbila revolucija u Rusiji, ona je sa svojom porodicom došla za Beograd i tu je počela da se bavi pokretom. Inače je školovana u Sankt Petersburgu. Kada je počeo rat, ona je otišla za Crnu Goru, posle toga je bila, nažalost, u logoru. Uspela je da pobegne iz logora. I kada se vratila za Beograd, kada se rat završio drugi svetski, ona je osnovala jedan mali ansambl od 20-ak ljudi koji su se bavili tek 3-4 godine igrom. I oni su 8. marta 1950. godine odigrali prvi balet Šeherezadu Nikolaja Rimskog-Korsakova. I to je u stvari bio rođendan baleta Srpskog narodnog pozorišta i to je prvi balet koji je odigran i zahvaljujući njoj mi danas, pored Narodnog pozorišta u Beogradu, imamo balet Srpskog narodnog pozorišta. Tako da, Udruženje baletskih umetnika Vojvodine je verovatno iz tog nekog razloga, pošto je njihovo sedište u Novom Sadu, postoji i spomenik Marini Olenjinoj ispred Srpskog narodnog pozorišta. Tako da ja se jako radujem toj nagradi. To je nagrada koja se uručuje baletskim umetnicima, ali koji se profesionalno bave klasičnim baletom, savremenim ili već pokretom. Kada me Gabriela nazvala, onako je bilo jako, jako emotivno, zato što rekla, ove godine smo odlučili nagradu da damo baletskoj školi Rejčević, ipak 28 godina. I onda mi je rekla, znaš, Natalija, sada te je već priznala i struka. Svaka čast. Tako da je zbog toga ta nagrada izuzetno značajna za našu školu. Mi smo se svi, naravno, jako, jako obradovali. Mislim, to je zaista jedno priznanje od pokrajine koje stiže u našu školu. Da. A što se koncerta tiče, imate još nešto ili je to bilo to? Što ste imali koncert, inače, tokom zime, zimu? Da, imali smo u decembru koncert, onda smo imali u aprilu koncert, onda smo imali razne nastupe, imali smo republičko takmičenje.
imali smo republičko takmičenje gde su dve naše devojčice dobile treću i pohvalu, Miličić Anđela i Sara Azra Dautović. Nažalost, Petra je slomila stopalo pa nije mogla da se takmiči, ali se brzo vratila u formu, tako da smo je vodili na festival. Na festivalu smo doneli četiri devojčice, su prisustvovali festivalu, četiri treće nagrade smo doneli. I uvek zaboravim da spomenem Nikolu, a on je, da se vratim na ponos, a on je možda najveći ponos jer je dečak, a sada kada sam pomenula republičko takmičenje, prva nagrada na republičkom takmičenju, on je danas učenik srednje baletske škole u Novom Sadu, odseka za savremenu igru. Tako da sva deca koja su i otišla od nas, koja su još uvek sa nama i koja su sada učenici Novosadske i Beogradske baletske škole, su ove godine bili na takmičenjima i dobili nagrade. I to je, mislim, isto jedan lep uspeh za nas. Ali pripremate neku još predstavu, koncert, nešto sada tokom leta ili je to kraj sezone i kraj? 23. i 24. jun, dakle za dve nedelje, na sceni Jadran u Narodnom pozorištu. Obično ga mi zovemo maturski koncert, zato što je to koncert gde se zvanično opraštamo od jedne generacije koju smo ovu konkretno vodili od 5 godina, onda kroz osnovno baletsko školovanje 4 godine. Radimo balet Vilu Lutaka, to jest radimo koncert po motivima baleta Vila Lutaka, jer naravno mi smo niža škola, ovog puta to neće biti original koreografije, bit će samo muzika originalna i libreto. Muziku je pisao Bajer, tako da je jako vesela i jako slatka. To je jedna priča baš za devojčice, jer se radi u prodavnici lutaka, gde te lutke, kada otkuca ponoć, ožive. I uradit ćemo jednu savremenu koreografiju koju će raditi nastavnica Katarina Horvat. Pošto deca imaju i savremeni pokret tokom njihovog školovanja, nastavnica gimnastike Sabina Topčag i Ćujvari će isto da uradi jedan svoj deo gde ćemo zapravo da pokažemo šta su oni radili sve ove godine kod nas u školi. I eto, bit će nam uručena nagrada i malo imam i tremu, verujem. Ali se iskreno nadam da će to sve biti u redu. To su sve dobra deca. Naravno, na koncertima učestvuju deca i od 3 godine, naše bebe balerine. Jer nekako uvek je značajno i njih voditi na koncerte i dati im šansu da se pokažu pred publikom, jer njima je to sve jako novo, jako su mali i uvek budu jako slatki. Ali negde ta deca kada se upišu sa 3, 4, 5 godina, to su neka deca koju mi negujemo i koju mi negde formiramo za osnovnu baletsku školu i uvek nam je mnogo lakše kada su kod nas u školi već tako mali. Da. Iako ljudi misle da mi ne primamo tako malu decu, ali zapravo sa njima rade školovani ljudi koji mi radimo za malu decu po francuskom planu i programu koji sam ja radila i učila u Parizu, tako da nastavnica Monika Bečki, koja već od 3 godine počne da ih zapravo priprema za ono što ih čeka posle kada dođu kod mene i kod Katarine. I to su u stvari ti mali izdanci od kojih mi posle pravimo neke nove generacije koje isprećemo iz škole. Tako da će svi oni da učestvuju sada, kao i u decembru, kao i u aprilu. I eto, iskreno se nadam da će biti lepo. Natalija, puno ti hvala. Zaista, puno ti hvala i čestitke, iskrene čestitke i na ovoj prestižnoj nagradi, na svim mogućim budućim nagradama koje ćeš, pretpostavljam, da dobiješ i zaista, i kao i ti pojedinaca i kao i ispred osnovne baletske škole Ričević i zaslužuješ. Puno pozdrav tvojim roditeljima. Hvala. I vidimo se nekom drugom priliku. Hvala tebi i hvala uvek i u Eko televiziji. Zaista nam puno znači što uvek propratite naše uspehe. Hvala još jednom, a mi, poštovani i dragi gledalci, idemo na kraći muzički predah.